Ja vam mogu reći iz ličnog iskustva, pošto sam se pre 2 godine našao ispred jedne od tih vetrenjača, da 100 metara od vetrenjača, tako reći, ne postoji usev, jer to je kao spržena zemlja, onda što se više udaljava od nje, tada usev je sve veći i veći, ali ono, znači, bliže u ništa. Naš osnovni problem je što živimo u jednom neuređenom društvu, gde ne postoji odgovornost i onda samim tim iz iskustva svega oko nas šta se dešava, nama je jasno do čega može da dovede. Znači, neodgovornost prilikom izgradnje, neodgovornosti što se tiče ekologije, ekoloških standarda, znači uopšte života biljnog, životinskog sveta, znači uopšte imamo jel da, primer Jadre i okoline, šta se radi. Evo, ovaj nesretan primer iz Novog Sada, šta nam se desilo, 15 žrtava, samo zbog našeg sistema koji je toliko neodgovoran, tako da ne možemo da očekujemo ništa dobro ni od ovoga, posebno jer je tu upleten krupan kapital, državni vrh, a mi smo mali, da kažemo, mala sredina koja nema više od 15.000 stanovnika cela opština, ali i to je samo na papiru. U opštini Srba ne živi više od 12.000 stanovnika, konstantno je iseljenje i bežanje. Plašim me da bi došlo do izgradnje tog vetroparka i tih 75 vetrenjača, mnogi ljudi bi ostali bez obradivog zemljišta. Ova sredina je 90% vezana za poljoprivredu. Znači, ostali bi bez osnovnog prihoda, da bi i oni morali da se sele i da odlaze odavde.